meni je čast i zadovoljstvo da vam najavim moju gošću sa mnom u studiju ovog jutra, moja koleginica, novinarka Jelena Đoković, i to jednim predivnim povodom. Dobro jutro. Dobro jutro i tebi. Dobro jutro, naravno, svim gledaocima televizije. Evo ovako uživo ja da čestitam. Juče ste dobili vidovdansku pohvalu grada Kruševca za uspešan novinarski rad i za emisiju koja traje godinama unazad. Devet godina. Eto ovako i uživo sve čestitke. Da, evo, ja sam je donela, ja sam je pokazala i jutro se, jer ja sam negde morala da ispratim i jedan drugi deo mojih gledaoca, ali evo donela sam ja i za gledaoce televizije Plus, i ovo je jedna velika čast, pogotovo kada je dobijete na 650 godina od osnivanja grada, kada vam čestita patrijarh, kada vam čestita premijerka, kada vam čestita direktor BIA, to su sve neki veliki ljudi i ovo je za mene poseban dan juče bio. Čast je svakako, kako vi kažete, ove godine još negde i veća. Da li ste se tome negde i nadali? Pa vidi, Rena, ja ovo radim stvarno što puno volim, i to se kod mene negde i vidi i čuje, da ja stvarno sa velikim srcem ovaj posao radim. A još jedna je ljubav prema ovom poslu je što ja imam neku širinu u svojoj televizijskoj kući, imam širinu direktora, i to mnogo znači kada si novinar i kada imaš otvorene ruke da možeš da radiš, naravno ne da praviš probleme i da znaš kako znamo mi novinari nekad i da srljamo i svašta nešto da odradimo, ali sve u nekoj normali. Kada imaš tu širinu, onda imaš još veću ljubav prema tom poslu. Nisam se nadala, jer imam mnogo kolega sa drugih televizija koji mnogo duže su ovom poslu od mene i od tebe, i tu su negde od osnivanja možda nekih televizija, i kad su mi rekli, ja sam prvo mislila da je to neka šala. Javila mi je prvo moja koleginica i tvoja, naša koleginica Marina Savić, ja sam rekla, vidi, ako vam je to neka skrivena kamera i šala, zaobiđite me, gde ona posle slikala mail da mi pokaže, pa me onda zvala Marina iz protokola, i prosto ja sam onako, pa moram ti kažem da sam počela nekako, da znaš, onako suza mi je krenula, ali stvarno sam bila jako radosna. Pa znači, ste velika čast. Jeste, jeste. Znači, i lepo, i kako traješ sve ove godine? Kako trajem? Kako uspevaš? Znaš kako je, trajem zato što kažu da sam ludak u poslu, i jesam ludak u poslu. Više puta i moje kolege, kažem i moj direktor, znaju da kažu, alo, stani polako. Međutim, ja verovatno sve svoje kolege maltretiram kad kažem kamermane, a to je Andrija koji najviše pati sa mnom i najveću muku ima. Ali i uživa. Pa uživa, moram da ti kažem i da uživa, i ako ovo gleda da zna da uživa, boga mi, jer smo prošli i mnogo dobrih hotela i razne destinacije smo obišli i posjetili, i nije mi teško, i valjda zbog toga trajem. A znaš zašto trajem? Trajem zato što stvarno ovo volim što radim. Koliko znači timski rad i podrška upravo tvojih kolega? Kako ne mnogo. Ja kad sam krenula, svi znaju da sam ja rođena Kragujevčanka i da sam ovde udata i da veze nemam sa Kruševac gradom, i kada sam krenula da radim na televiziji Efimija, ja nikog nisam poznavala, i bilo mi je jako teško, trebala sam dovesti gosta, trebala sam nekog da pozovem na telefon, a znaš kad ne poznaješ nikog. Drugo, i kad pozovem i kažem ovde Jelena Đoković iz televizije Efimija, kažu, ko je bro Jelena Đoković? Pa jutarnji program, ma kakav jutarnji program, nemam vremena, ajde neki drugi dan. Znaš, sve to bilo neko kulturno odbijanje, međutim, ja sam i nadžija, strelac u horoskopu, znači, idem glavom kroz zid. E sad, u svemu tome, moram da kažem, i Rena, i Marina, i sam direktor Goran, oni sve te ljude poznaju, i u tom su poslu, i dugo su godina u novinarstvu, i onda su mi oni pomagali, ajde dođite u gostovanje, ajde dođite, krenu nam jutarnji program, ajde, i to je tako nekako počelo. Prve dve godine je bilo jako teško, ali kažem, da nije bilo njih, ne bi verovatno ni mogla sve to da odradim, a posle sve to nekako išlo lakše. Ali danas kada pozoveš gosta... Danas kada pozoveš gosta, oni brzo dolaze, i nekako ja sam novinar koji ima prgav jezik,
oštar jezik i nije mi problem u programu da kažem, čak i da se posvađam ako treba, da iskritikujem, a i da pohvalim. I onda i negde možda iz tog nekog straha da ne bi bila ona druga neka strana, onda su... Doći ćemo. Ja sam čak jednom prilikom rekla, bilo bi dobro kada bi svi novinari bili kao Jelena Đoković. Da. Tako, to je bio jedan moj komentar. Sad ću Savićka da ti kaže, Jelena, ti nisi normalna. Ali prosto, naravno, svi smo mi različiti karakteri i tako svi... Pa vidi, svi se nekako delimo. Ja, ti nekako, kao i moje koleginice, vi ćete pre nekako da spustite loptu, da progutate, da se presaberete jedno dva minuta pa da krenete. Ja sam neko ko puca odmah. I ja nemam vremena da čekam tih dva minuta i nemam vremena da... I ako ti se nameračim, ja te čekam. I sigurno te, znači, zaskočim, garantovano. To se desilo, bila si prisutna tu i kada je bilo u bolnici i ponovo... Posle tog terena sam ja rekla, da, bilo bi dobro da. Kada bi svi bili I nije mi žao, neko kaže li ti je žao što si to odradila? Ne, nije mi žao, zato što mislim da je to bezobrazluk, pogotovo u tom vremenu i da negde su svi trebali da sarađuju i mi sa njima i oni sa nama da bi nekako svi zajedno tu muku i to neznanje samog početka virusa prebrodili što bolje možemo. Nije bitno da li si ti na televiziji Plus, da li sam ja na televiziji FMI, da li sam na radio televiziji Kruševac. Mi smo svi tu da radimo jedan posao, to je da damo dobre informacije našim gledaocima. I upravo zbog toga svi direktori, svih institucija, svi lekari, svi koji su u gradskoj upravi, treba da sarađuju sa nama i treba da nam daju te informacije da bi mi našim gledaocima, jer svako ima svoje gledaoce, mogli da prenesemo prave informacije. Kad ti meni to ne daš, nemoj ni da očekuješ da ja prođu. Da mi vratimo budem... na sinoćne dešavanje, kakav je osjećaj bio? Jo, mnogo lep. Mnogo lep. I ja bi poželjala svim svojim kolegama da sačekate ovaj dan i da vam se desi ovaj dan da dobijete ovakvu jednu pohvalu, jer ja sam i dalje pod utiscima i mnogo poruka sam dobila i mnogo čestitke iz cele Srbije i preko svih društvenih mreža. Nekako kad prozovu tvoje ime i kada ti kažu da si dobila grada Kruševca pohvalu zato što to radiš, srce je ovoliko. To mora da se doživi. Pogotovo kada stoji neko ko je veličina ove države, a mislim, kažem, i na premijerku, i na patrijarha, i na direktore BIA, i oni stanu da vam čestitaju i da kažu da, to ste zaslužili i drago nam je što je tako, eto je onda još veća čast. Tako da, ja bi apsolutno svim kolegama i kameramanima i novinarima poželjala i želim im i aplaudirat ću svim srcem kao što sam aplaudirala i za Pecu sa RTK kad je dobio nagradu prošle godine, kao što sam aplaudirala i za Gogića, jako sam se radovala njih, kao da sam ja dobila te nagrade, tako ću za svakog sledećeg sa velikim srcem da navijam, da aplaudiram i ako moj glas bude negde onako bio taj presudan, rado ću da ga dam. Neki planovi za naredni period kada je jutro Jefimija u pitanju? Pa znaš, svi su me pitali kad ćeš na odmor. Odmora ne. Ja ne znam kada ću na odmor ovog leta. Dosta planova imam. Imam i u planu sa drugih destinacija uživo program koji ću da radim i da prezentujem gledalcima. Imam u planu i mnoge intervjue. Ja sam negde zacrtala neke ljude s kojima ću odraditi u ovoj godini. Pa, eto, nadam se da će direktor da se smiluje pa da kaže, evo, 5 dana te puštam, ideš da se odmoriš. To je, eto, zasluženo. Pa ja se nadam da jeste, ali ja odmor mogu da imam i u septembru i u oktobru. Bitno je da ima dobrih priča, a bit će ih ovog leta dosta. I kada je Vrnjačka banja i Prolom banja i Kopaonik, tako da bit će svašta i grad Kruševac, tako da... Odmarat ću. Svašta nešto interesantno. Ništa, ja se zahvaljujem što si izdvojila vreme, bila gost jutarnjeg programa i nadam se da ćemo se družiti sa ovako lepim vestima i narednih godina. Hvala puno, Irina. Ja želim tvojim gledalcima lep dan.
svima vama da dočekate ovaj dan ovako kao što sam ja. Ja ću vam biti velika podrška. Želim vam uspešan rad, naravno da uspešno isteram ovo leto i ono što je najbitnije da se ne vrati ova korona, jer tek onda će verovatno biti neka katastrofa nama u poslu. Nama da ostanemo zdravi, da, svi da. Mi i svi naši sugrađani, a mi se već družimo. Da. Hvala još jednom. Hvala.